I da, evo, videli smo jedan sjajan džinglić u uvodu u našu narednu priču od deteta do poete. Sam nam Katarina Novaković ispred Gradske biblioteke. Mislim da je svi Novosađani, naročito oni najmlađi, poznaju. Katarina, dobro jutro, dobro nam došli i uvek nam ulepšate ovaj studio, to moram da kažem. Dobro jutro i vama i svima koji nas sada gledaju. Sjajan povod za naše gostovanje, konkurs koji je otvoren, je li tako? Upravo juče. Znači, ovo što ste vidjeli je kratak džinglić koji je napravila moja saradnica, koleginica bibliotekarka, talentovano, Dragana Božić. I ja radujem se kad ona tako iskreira nešto lepo i baš dragoceno nam je što ima taj talent. Ja ga nemam, recimo da pravim tako nešto. Počinje konkurs. Od deteta do poete je online poetsko-recitatorski konkurs. Idejni tvorac i uopšte organizator konkursa nosilac je Dečije nedelje Gradske biblioteke u Novom Sadu. Ove godine po 4. put. Prošle godine smo bili ponosni, mislim svake godine taj konkurs od prvog pa do sada rastao. U smislu da smo prošle godine konkretno imali čak 13 biblioteka učesnica i proširili smo se i na Republiku Srpsku. Ta lepa tradicija se nastavlja ove godine. Znači, ove godine će biti još veći broj biblioteka uključen. Znači, to su sve mesta po našoj zemlji i evo, čak i Republika Srpska isto tako najavljuje veći odziv. Šta je ono što naša deca treba da znaju da bi se prijavila na ovaj konkurs? Neke osnovne stvari. Znači, konkurs je objavljen juče, to je 2. april, Međunarodni dan knjige za decu, povodom rođendana Hansa Christiana Andersena, se obeležava u celom svetu i naravno u Srbiji, raznim programima. Mi smo ovaj konkurs ustanovili da se objavljuje uvek na taj dan, a završava se u oktobru u okviru Dečije nedelje, poslednjeg dana Dečije nedelje. Znači, to je konkurs koji traje od 2. aprila do kraja oktobra, do kraja Dečije nedelje u oktobru. Šta je važno da znaju? Da bi učestvovali u konkursu moraju da imaju minimum od 9 do 14 godina. Znači, to je prvi uslov da dete da bude tog uzrasta. Zatim, treba da se prijave. Kako će to uraditi? Na sajtu biblioteke, www.gbns.rs, postoji objava konkursa i u okviru tog teksta da pišete šta će tu biti u okviru konkursa je i link za prijavu. To je Google upitnik, klikne se na link, popuni se obrazac i submit. Znači, na kraju sada kada se sve ispuni što treba, pošaljete i onda mi dobijemo praktično prijavu deteta za učešće. Ovako, znači, prijave traju do 1. juna. Onda sabiramo koliko je dece prijavljeno, učesnika. Zašto? Zato što to onda kreće mentorski rad. U junu i julu oni online, znači komuniciraju sa našim mentorima. Mi i dalje imamo, kao i prošle godine, naše proverene drugare, pisce, pesnike za decu i profesionalne recitatore. Njih je 7. I reći ću njihova imena, ali poenta je da deca sa njima komuniciraju kako god oni odoberu. Da li će to biti putem telefona, Facebooka, Messengera, Viber, napravit će možda Viber grupu. Mi ćemo organizovati i 2 Zoom preko Bibliotekarskog društva Srbije, 2 Zooma, gde će oni imati jedan sastanak sa recitatorima, a poenta je da treba, ako su već pisali pesmu, nek pokuša da vide da li se odgovara na 3 teme koje smo mi tamo zadali. Jedna od tih, recimo, poeta je 5. strana sveta. Tako da imamo ukupno 3 teme, različite se ne mogu setim sve 3. Na te teme deca pišu pesme? Pišu pesmu, onda pesmu pošalju mailom, otkucanu pesmu pošalju. Mogu, ako žele, a to se prijave odmah onom upitniku, i da je izrecituju. Znači, to kako recituju mogu da snime u audio zapisu ili u video, kako god žele i kako roditelji odobre. Znači, može samo pesma, samo recitacija i može jedno i drugo. Dakle, svoju autorsku pesmu pišu i recituju. Nama šalju, ali i pre slanja, znači u toku juna i jula meseca, imaju komunikaciju sa pesnicima kako bi to svoje delo, svoje pesničko delo, ako se do sad nisu okušali, neka probaju, napisali, uobličili, lepše stilski uredili u saradnju sa piscima i na najbolji mogući način to verbalno iskazali. Znači, to je jedan proces koji će da traje, ali mislim da će biti dragocen. Izuzetni su utisci oni koji su uspeli da prođu, koji su imali dovoljno
hrabrosti. I sad kad kažemo neki konkurs, znači sledi neka nagrada. Slijede nagrade, naravno, u oktobru je jedna velika, ja to kažem, žurka, okupljenje u našem digitalnom omladinskom centru. To će vjerojatno biti subota, sad ne znam koja je subota, oktobar, ali 6, 7, ne znam tačno. Dobro, ima vremena, najavit ćemo i onda se okupljaju, dolaze nam svi mentori, biće muzičko deo programa, biće nagrada, naravno priznanja najboljima. I nadam se da će tu doći sa svih strana, kao što su i prošlih godina, prošlim svečanostima. Sad nisam rekla najvažnije, naši mentori su popularni pisci za decu, Violeta Jović, Branko Stevanović, Goran Novakov, Elizabeta Georgijev, Jelena Kalajđa koja je sad u Bijeljini radi u biblioteci, i za recitatorski deo su Elizabete i za recitatorski deo, i tu su još Dragana Mladenov i Marko Grujić. Znači, njih 7 imaju posla, verujte mi, ali nije to jednostavno tako biti u komunikaciji sa velikim brojem učesnika u toku tog perioda, ali pošto je online nekako je jednostavnije i mogu da se okupe na taj način. Imamo još jednu važnu napomenu, dakle, biblioteke, učesnice će biti naknadno objavljene sve, spisak, i verovatno će biti organizovani različiti susreti tih pisaca sa decom u tim bibliotekama. Tako će to biti još mini druženja i promocije njihovog stvaralaštva po bibliotekama. Ono što je još interesantno u bibliotekama jesu izložbe, je li tako? I sada najnovija povodom 1. aprila. Jeste, koleginice sa odeljenja Đure Daničić, sa odraslog odeljenja su postavila jako interesantno izložbu, bio je 1. april ali ovo nije šala, znači 1. aprila je postavljena jedna lepa izložba u holu odeljenja Đure Daničić, baš zove 1. april, Svetski dan šale. Zatim, pored toga mogu da levo pogledaju jednu u istom holu, u onom velikim izložbenom prostoru, poslednje reči velikih ljudi, naučnika, umetnika i tako dalje. Isto jedna lepa izložba i još u toku, ako neko nije prošao, neka obiđe biblioteku, izložba posvećena Savki Subotić, multimedijalna izložba, Majka svog roda, znači ta izložba je još postavljena i mislim da treba je pogledati, s obzirom da je priređena povodom 190 godina rođenja ove jedinstvene žene u našoj istoriji srpskoj i jako je kompleksna i lepa izložba. Dakle, eto, povodom Svetskog dana knjige, da li organizujete nešto? Da, spremamo, koleginice sa odraslog odeljenja spremaju takođe program povodom Svetskog dana knjige. I sada šta ste nam sve ovo doneli u studiju? Proleće nam je došlo? Proleće, pa sam onda tako obirala neki sad, kad sam skupila predolazak knjige, kao, kažem koleginici, joj, šta će sada pa ne? Dakle, Mama Mu pravi prolećno spremanje. Svi oni koji čitaju Pecuna i Findusa jako vole i ove slikovnice o Mami Mu. Ona, znači, sprema, a proleće obično bude tako, svi pravimo veliko spremanje, se sve vidi. Onda ova divna slikovnica, mislim se Ptica traži dom ili Ptica bez doma. O jednoj, naravno, porodici u kojoj je kukavica ubacila svoje jaje. Tu su, nova slikovnica je prepričan roman, još autorke iz 19. veka Frances Hodgson Burnett, ali ono što je dobro, što je uvek ovako, ovo je zgodno za neki uvod, ima mnoge tako romane prepričane, prilagođene mlađem uzrastu, ali onda je obavezno nudim i da pročitaju i integralnu verziju, recimo u pitanju Tajni vrt. Ovo su jako lepe knjige. Onda smo se šalile koleginice i ja, Marija na odeljenju, ovo je kako da naučite zmaja da kaže hvala ti, da sasluša, da bude strpljiv i da kaže izvini. To su jako slatke slikovnice. I nešto što ste vi donali po vašem izboru, slikovnica koja je stara, odnosno 50 i kusur godina datira, tako izdavanje ove slikovnice. Biću iskrena. Ova slikovnica je moj parnja generacijski, objavljena 1969. godine, veoma gladna gusenica. I zašto sam sad nju, kad sam pričala o proleću, onda zašto ne bi ponela i nju? Samo da znate, znači da ova slikovnica, što je objavljena 1969. godine, povodom 50-godišnjice je štampana njena zlatna verzija. Onda zamislite koliko je ona popularna u čitavom svetu, prevedena na preko 65 valjda jezika, koliko ja znam. Postoji na internetu, postoji jedan jako sladak video. Nažalost, njen autor je, Erik Karl, je preminuo pre par godina, doživao je 90 i koju, ali jako je simpatičan i on je
pokušao u tom kratkom videu da kaže zašto je ta knjiga tako popularna, pitali su ga. Dakle, to je knjiga koja je jako prvo svega edukativna za mališane, jer uz nju oni uče evo kako se... I da broje, je li tako? Tako se i broje, i boje, i broje, i dani u nedelji, i voće, znači različite vrste hrane. I u sve to priča je o jednoj gusinici koja se pretvara u leptira. Kaže, osim što je edukativno, ona je knjiga koja nosi poruku nade, daje poruku o nadi, jer je deci potrebna nada, jer jedna mala beznačajna gusinica može da izastrali uz prelepog leptira i poruka je da može da se odleti u svet sa svim svojim talentima samo ako se to želi i radi na tome. Dakle, ima zaista je više slovno i morala sam da je ponesem i da preporučim svima koji još nisu deci nosili iz biblioteke ili ovu slikovnicu da je obavezno pozajme. I vama hvala na ovom gostovanju, ja moram da vam se zahvalim. Hvala vam na ovim lepim rečima koje ste uputili i negde i svi mi mnogo stariji koji smo davno prevazišli dečje odeljenje Gradske biblioteke. Uvek rado dođemo da vam se javimo i negde bilo bi lepo kada bi svako radio svoj posao sa tolikom energijom sa kojom je bila. Hvala vama na svemu i evo, pozivam vas da posetite i zvanične Facebook stranice i dečje odeljenje Gradske biblioteke pre svega. Potražite naš link i na Instagramu za prijavu za konkurs i dođite, evo da ne zaboravim, još jedna zelena rešenja i predstavljanje jednog priručnika vodiča stambene zajednice u Novom Sadu u digitalnom centru 11. u 18. Uz podršku pokreta Gorana, tako, grada Novog Sada. Katarina, hvala najlepše na gostovanju. O konkursu ćemo naravno pričati još ćemo pričati, ima vremena. naredne sedmice.